Da li je bebica prevario svoju porodicu, zbog čega nije u tako dobrim odnosima sa svojima, navodno, komentariše Miljana i komentarisala je tačnije sa Zolom. Mnogi kada je bebica ušao i sve ono što je oprostio Miljani, ljudima je to bio i znak. Da li je zaista on sa njom iz ljubavi ili iz nekih totalno skrivenih namjera, jer nađete mi osobu koja bi oprostila djevojci ili ženi sve ono što je Miljana uradila pred njegovim očima ili nebitno, on je to sve oprostio, rekao da će čekati da je voli, nakon svega. Ljubav, kažu neki da je to, neki kažu da je to nešto skriveno, ko će ga znati. Međutim, Miljanu je zanimalo sljedeće, da živo me interesuje, iako me on ne interesuje, šta je on zeznuo, a mora da je debelo zeznuo oca, govorila je Miljana. Ni meni nije jasno, nije mi jasno zašto laže da mu žena živi u stanu, da su i otac i on kupili, a žena živi pod kirijom. Što bi lagala žena? Mogli su da prodaju jedan stan, dva, a ne da živi u Krnjači. Ne znam ni da li žive u Bošći ili Krnjači, govorila je Miljana Kulić, i bila je jako sumnjiva po pitanju bebice i cijele te situacije. Šta li bebica skriva, da li ima ovo ili ono, ko će ga znati, to samo zna bebica iz kojih razloga je, ukoliko i postoje razlozi sa Miljanom i zbog čega toleriše sve njene prevare i sve ono što ona radi.